sve ti ono neminovno gde živim i ono što nas okružuje, ali gradimo svoj unutrašnji svet i moj unutrašnji svet je optimistički i gledam optimistički na celu tu, da kažem, neku svoju ličnu priču. Prethodna serija slika, ja sam je nazvao Moja Vizantija, bile su slike sa zlatnom pozadinom, šahovske table, jedna igra. I što je Vizantija imala one cvetne periode, prvi, drugi cvetni period i posle Komnina, kaže, kako Vizantija? Kažem, pa meni je Vizantija, meni sada cveta. A čovjek neke lične uspehe i lična dostignuća i mislim da je u stvari ta najteža borba, kad se čovjek bori sam sa sobom, sebi zadaje ciljeve i gleda da ih, da kažem, dostigne koliko je to moguće, ali raduje se tom ličnom uspehu i vidi sebe kao jednu jedinku. A ono što je bitno, znači gledam da u slikarstvu, što se izložbi tiče, svojim lepo i korisno. Šta bi to bilo? Umetnost, kao umetnost, ide nekim putem koji je meni jasan, ali ne bi ja išao tim putem. Savremeno slikarstvo, po mom mišljenju, bit ću možda malo i bezobrazan i grub, je jedan, ili savremena umetnost, jedan paravan neznanja. Klasična slika je klasična slika, bila, sada je i ostaće. Ovo što se sada trenutno događa na, da kažem, na likovnoj sceni, ne samo likovnoj sceni naše države, nego uopšte u Evropi, je neka dosjetka, trik, štos, i mislim da sve u tome dođe kraj. Pre ili kasnije vreme presudi. Ako čovjek pošteno radi svoj posao i slika iz srca, inspiriše se prirodom, veruje u to što slika i raduje se da slika, te slike normalno je da odišu jednim optimizmom i normalno da u životu čovjek izgradi jedan stav koji odiše pozitivnu energiju.